Zašto si nagrad dobio to? Ili makni mikrofon? Mislim da znam. A jel to treba da se kaže, jel? Mislim da je za album. Rekao bi. Znaš li ti? Nikad ne znam. Nikad dobijem onda kad pročitam ili... Ali da, da ljudi ne svete to, ne ozbiljno da sam... Ovaj put znaš. Ne znam, majke. Saša ima veliki problema sa djevojkom zbog novinskih natpisa da je u vezi sa Nikolinom Pišek s kojom stvari snima duet. To je samo marketinški trik, to nije Nikolina Pišek, to je stvari Vera Matović. Vera, Vera Matović u stvari. A Vera Matović, pa dobro slično. Pa tu, pa da, to. Nisu slično. Nisu? Nisu. Onda sam ja podrko. Šalim se, naravno, ovaj, ima super duet. Ja sam je čuo i... Hoćeš da ga prepravlja, sam rekao da nas dohvatiš ti ga. Dobro, sam tako, šta te briga? A onako. Malo je drugačija da bih ostalih, malo je drugačija od ostalih, ali... Totalno je drugačija. To je drugačija. Ali totalno, mislim, ljudi, ako mislite da ćete se razočarati, grdno se varate. Grdno se varate. Šta ti kad vam Čeki kaže? Ako... Mi šta sam treba da kažem, ne znam, non stop mi budi, majci mi uvek tako. Snimali smo taj duet sa Lejanu, da. Mislim da Džeki prvi počinje, pa ja poslije i onda se kao u repno nađemo zajedno, ostavila nas neka žena i onda pevamo uglavnom o tome. Da. Ono, lepo... Nije to naša pesma. A moguće da nije, da ima jedna druga. Ima, no ne bismo sad otkrili.